dođemo ovde. A što si mi dala da uđem? Znaš da ću... Ja sam ti znala. Rekla glupača, ja sam da ti rekla kretenu moje poruke, ja sam rekla Anabeli pročitaj moje poruke. Anabeli sam rekla, vrati, pročitaj. Rekla sam ti doslovce sve kako. Pa ja se ne bi izborila s tim. Vidiš? Svaki peti dan se probudim i pomislim jer ja sanjam ova se. I danas sam baš pomislila, uveć evo sam bila pomislila sam, sedala sam se prvog našeg susreta i razmišljam rekao da sam tad znala da će mi se sve ovo desiti. Znaš šta, volim se sve da sam znala da će mi se ovo desiti, vjerojatno bi sve učinila ponovo, ali to neke granice. Očigledno, takva sudbina je bila. Majke mi nisam pomišljala da će mi ovako nešto se desiti u životu. Pogotovo ne od njega. Da će mi tako nešto prirediti. Ja sve mogu da razumem da jednostavno ljudi nisu jedno za drugo i sve to stoji. Ali da budeš tako loš prema nekome, ja to ne mogu da shvatim, majke mi.